Poštovani gledalci, dobroveče. Još jedno izdanje emisije Bez kompromisa. Današnji dan su visoke temperature, očekuje nas i narednih par dana, a možda čak i sledeće nedelje. To na neki način znači da ostanete uz Studio B, gledate emisiju Bez kompromisa svakog dana od 20 do 21 čas. Kao što znate, svaki put vas pozivam da već na poznati broj telefona 011-3612-111 pozovete, postavite pitanje ili pak date vaš komentar ili viđenje stvari. Danas moj gost je Đorđe Milićević. Pretpostavljam da ste videli u najavi. Između ostalog, ministar bez portfelja, zadužen za dijasporu, ali i VD ministarstva prosvete. Svakako, najviše ćemo se baviti upravo našom dijasporom i našim odnosima sa ljudima koji žive u inostranstvu, ali i o trenutnoj političkoj situaciji i naravno protestima koji već 9 nedelja za redom se održavaju u svim gradovima Srbije. Dobroveče, ministre. Dobroveče vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Hvala vama što ste došli. Krenut ću od posete. Juče je bila poseta predsjednika Crne Gore, gospodina Milatovića, posle 7 godina, ajde kažemo, zvanična, ceremonalna, ajde kažemo, na neki način poseta, uspostavljanje diplomatskih odnosa, pošto ni Crna Gora, ni Srbija nemaju svoje ambasadore. Sad, za to vreme, šta je sa našom dijasporom? Ja isto moram to da kažem, iako smo mi bratski narod, ali pretpostavljam da i na taj način funkcioniše dijaspora i u Crnoj Gori. Najpre, ako dozvolite, ja bih nekoliko rečenica vezano za samu posetu predsjednika Republike Crne Gore, a onda bih naravno govorio i o našim sunarodnicima koji žive u Crnoj Gori, jer nešto je specifičnija situacija kada govorimo o našim sunarodnicima koji žive u Crnoj Gori, naspram recimo naših sunarodnika koji žive u Sloveniji ili u Hrvatskoj, govorimo o državama u regionu. Dakle, najpre smatram da je jučerašnja poseta jako važna, vi ste rekli sami, nakon 7 godina, predsjednik Republike Crne Gore u Srbiji. Što se tiče Srbije, predsjednik Srbije, Srbija uvek imala jasan i principijalan stav, uvek spreman i predsjednik i državno rukovodstvo za razgovor sa predstavnicima država u regionu, nikad, ali nikada ne mešanje unutrašnje prilike država u regionu, uvek pružena ruka tu, pruženu ruku je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prožio i onog trenutka kada su završeni izbori u Crnoj Gori. Mislim da je poseta jako važna, pre svega, kao što ste rekli u uvodnom izlaganju, zarad jačanja bilateralnih odnosa, zarad još šire i što bolje saradnje, jer znate, Crna Gora je naš najveći trgovinski partner. Ako bi gledali neke parametre i neke podatke, samo za prvih 6 meseci u ovoj godini razmena je porasla za 16,1%. Dakle, ona ide uzlaznom putanjem. Što je dobro? Ne kažem da ekonomija treba da bude jedini razlog zašto treba da imamo bolje odnose sa Crnom Gorom. Naravno, tu je i naša bliskost, tu je sve ono što imamo vezano za bratske odnose sa crnogorskim narodom, ali govorimo o jednom, dakle, konkretnom parametru, to je ekonomija. Sa druge strane, Crna Gora je razgovaralo se između ostalog i o, koliko je meni poznato, i o infrastrukturnim projektima koji će se graditi u Srbiji i u Crnoj Gori. Razgovaralo se o železnici, povezivanju železnicom, što je od velike važnosti i značaja. I koliko mi je poznato, cilj crnogorskih vlasti jeste da naprave terminal za tečni gas. Dakle, razgovaralo se i o oblasti energetike. Važno je, dakle, naći određene sada modalitete i vidove saradnje. Naravno, o tome je govorio i predsednik, ne možete vi, a da ne zaobiđete ona tehnička pitanja i ono što postoje kao otvoreni problemi, jer bez razgovora, i ako ne idete u susret tim tehničkim pitanjima i tim otvorenim problemima, ne možete ih rešiti. Interesantno da je predsednik Crne Gore zamolio predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića da Crna Gora dobije posebno mesto kada je reč o Expo 2027, što zapravo govori još jednom kolika je važnost i značaj pobede Srbije kada govorimo o organizaciji Expo 2027. Siguran sam ja da i u ovom trenutku, znate, postoji određen broj građana u Crnoj Gori koji
uvek smatra da je Srbija spremna da uradi nešto loše unutar Crne Gore. Imali smo tu situaciju prilikom, pred svake izbore zapravo u Crnoj Gori postoji ta situacija, da Aleksandar Vučić i državno rukovodstvo pomažu, ne znam, ovog ili onog i predsjedničkog kandidata ili izbornu listu. Nikada se ni predsjednik Republike, nikada se ni državno rukovodstvo nije mešalo unutrašnje političke prilike. Mi smo uvijek imali potpuno isti stav. Ali interesantno i to, dok su se drugi predsjednici drugih država ili premijeri drugih država vrlo direktno mešali, to nije smetalo. Ali ako bi se Aleksandar Vučić umešao, što nije, jer ja verujem i ubeđen sam da se umešao Aleksandar Vučić, da se umešala Srbija, rezultat bi sigurno bio nešto drugačiji. Dakle, ostaje, kao što sam rekao, sagledati modalitete, sagledati vidove dalje saradnje. Dobro je da će Srbija imati svog ambasadora u Crnoj Gori za relativno kratak vremenski period, kako je to saopštio predsjednik Republike, i da vidimo šta je to što možemo da postupamo, šta je to što možemo u narednom, kako i na koji način možemo da postupamo u narednom vremenskom periodu zajedno da bi unaprijedili saradnju. Dakle, kao što... Kako postoji mogućnost, ja se izvinjavam što vas prekidam, s obzirom na priču Otvorenog Balkana, pošto znamo da Crna Gora nije deo, ali videli smo da kada je bio između ostalog, bio je zainteresovan i na neki indirektan način davao signale da je Crna Gora zainteresovana da uđe u taj Otvoreni Balkan. Otvoreni Balkan je vizionarski potez. Dakle, šta može biti bolje od toga kada imate slobodan protok ljudi, kapitala, roba i usluga? Pa valjda je to interes građana, pre svega država u kojima živimo. Ja sam o tome govorio i ranije da Crna Gora, naravno, o tome govorio i predsjednik Republike, da Crna Gora ima svoje mesto i da bi trebalo da bude deo Open Balkana. Jer ako pogledate spoljno-trgovinsku razmenu država koje su članice Otvorenog Balkana, vidjet ćete da on ima već sada pozitivne efekte. Dritan Abazović jeste imao određen pozitivan stav kada je reč o Open Balkanu. Ovo su nešto drugačije političke prilike u Crnoj Gori. Ja se zaista u njih ne bih mešao, ne bih želeo ni da ih komentarišem. To mogu politički analitičari. Ja sam deo vlade kao kolektivnog organa, a vlada ima jasno definisanu politiku. Dakle, ono što želim svakako jeste da se nakon ovih predsjedničkih i parlamentarnih izbora u Crnoj Gori definiše jedna većina koja će imati političku stabilnost i pokazati spremnost na nastavi da radi i da sarađuje sa Srbijom. E sad, dotakli smo se naše dijaspore i rekli ste da je malo to drugačije u odnosu na dijasporu u Sloveniji, u Hrvatskoj. Često mi je dolazio gospodin Kokanović koji predstavlja Maticu Slovenaca i vidimo neke probleme koje ima između ostalog, ajde kažemo, Srbi u Sloveniji. Koliko i na koji način, sad pričamo o zemljama ovde na Balkanu, u regionu kao što se kaže, koliko ministarstvo može da doprinese, da ojača tu našu dijasporu? Konkretno pričamo sad o Balkanu. To je zapravo nekoliko ključnih pitanja. A svaka država ima svoje specifičnosti. I to su opet odvojena pitanja. Znate, i Slovenija i Crna Gora. Ali hajde krenemo od onoga što je ključno. Ključni cilj ministarstva, ključni cilj vlade Republike Srbije jeste upravo da jača postojeće i stvara još čvršće veze između naših sunarodnika koji žive van Srbije i Matice Srbije, jer je to nacionalni i državni interes. Dakle, dijaspora, mi kažemo dijaspora, znate, nekako ove starije generacije koje žive van Srbije se ljute pa kažu: mi nismo dijaspora, mi smo Srbi, mi smo sunarodnici, nemojte nas više terati iz Srbije. I onda moram vrlo da budem pažljiv u terminologiji kada razgovaram sa njima. Postoji određena osjetljivost zbog perioda i kada su otišli, razloga zbog kojeg su otišli. I to su jako teške teme, znate, kada sa njima razgovaram. Da se javljaju, žele tu, ajde kažemo, tu neku bliskost da bi si... Naravno da se javljaju, naravno da žele i naravno da ja sam taj zapravo koji preferira direktnu komunikaciju. Kada bih ja vama, a ja to ne mogu sada iz glave da vam kažem, kada bih vam samo rekao koliko sam država obišao, sa koliko sam naših sunarodnika razgovarao, sa koliko sam sunarodnika razgovarao online, sa koliko sam razgovarao direktno kod mene, jer ja sam shvatio, znate, na početku mandata da ako budem želeo da obiđem sve države u kojima žive Srbi, u preko stotinu država, imate preko stotinu država u kojima danas žive, nažalost, žive Srbi.
Ako bi obišao svaku državu pojedinačno, razgovarao sa svakim udruženjem i sa svakom krovnom organizacijom, ne bi mi bio dovoljan mandat od 4 godine. E, onda smo morali da. E, onda smo morali nekako da taj čitav proces ubrzamo, znajući šta nam je cilj. Rekao sam šta je cilj, da ojačamo i da osnažimo odnose, a da to sve opet bude zasnovano i na međusobnoj saradnji, i na međusobnoj komunikaciji, i na razumevanju, jer je to važno upravo zbog vremena koja dolazi. Dakle, išli smo u nekoliko faza, pokušali smo najpre da kroz naše dolaske, kroz moje dolaske, kroz moju direktnu komunikaciju, ti razgovori ne traju kratko, odmah da se razumemo. Oni imaju mnogo pitanja. Poslednji razgovor, recimo u Frankfurtu, je trajao negde oko 4,5 sata. Ali je zahvalnost što neko želi da ih sasluša. Zahvalnost što neko želi da zabeleži i da pokuša da reši. A koji su to problemi? Eto, kažete, razgovarali ste. Različiti su, oni su individualni. Ali, kažemo, suštinski, što ih čini... Pa oni su individualni, kolektivni, vezani su uglavnom za istorijske i kulturne odnose, za političke sisteme. Mnogo je, znate, otvorenih pitanja. Evo, malo čas ste spomenuli Sloveniju i spomenuli ste Crnu Goru. Crna Gora, za razliku od Slovenije, nema te probleme. U Crnoj Gori, recimo, naši građani uglavnom su politički angažovani, moram reći. I oni su uglavnom predstavnici nekih političkih opcija. Nemate taj stepen angažovanosti u Sloveniji. Nemojte sad pogrešno da me shvatite da ja teram njih da se angažuju. Ne, daleko od toga. Ja sam sa njima razgovarao o svemu tome. Ja znam koliko ih ima, oko 180.000, s njim što je negde 50% Republika Srpska, 50% Srbija, ali mi u Republiku Srpsku ne gledamo kao dijasporu. Dakle, sve su to naši sunarodnici. I uglavnom su u Crnoj Gori oni deo nekih političkih organizacija, hajde da sačekamo ove parlamentarne izbore, da sačekamo da vidimo kako će biti formirana većina. Meni je bilo vrlo interesantno, znate, imali smo jedan skup u maloj sali Narodne skupštine Republike Srbije, baš je tema bila situacija u Crnoj Gori, a pre toga smo, pre izvesnog vremenskog perioda, da smo imali sličan skup, ja mislim, u Matici Srpskoj, slagaćelo se u Novom Sadu, ne znam gde. I tu su se pojavili kao predstavnici određenih organizacija, a na narednom skupu su se kao predstavnici lokalnih samouprava. I zato vam kažem da je situacija dijametralno suprotna naspram Slovenije, gde recimo u Sloveniji mi nemamo priznat status nacionalne manjine. Da, to je na jedan od problema. Pa to je, gledajući za naše Srbe, najozbiljniji problem. Znate, ja sam razgovarao, ta krovna organizacija koju vodi gospodin Kokanović ima u okviru svog sistema ima 18 udruženja i ja sam imao prilike da prisustujem sastanku i da razgovaram sa svih 18 udruženja. Jedinstveni su oni kada je reč o statusu nacionalne manjine. Iako ja ne mogu da budem nerealan i da budem neiskren, mislim da su Slovenci vrlo rigidni po pitanju davanja statusa nacionalne manjine, da su radili to samo kada je reč o dve države. I rekao sam im potpuno otvoreno da mislim da treba da tragaju za načinom koji će biti zadovoljavajući za njih u smislu zakona. Recimo, za status nacionalne manjine u Sloveniji vam je potrebna dvotrećinska većina u parlamentu da bi menjali ustav. I ako ste vi autohton narod od 1530. godine u Beloj Krajini, to više nikoga... Niko, to ne, nažalost. Iako predsednik Srbije, državno rukovodstvo, ima sjajne bilateralne odnose sa Slovenijom. Dakle, na najvišem mogućem nivou. Iako je sam predsednik Srbije više puta pokretao pitanje statusa nacionalne manjine. Dakle, to pitanje se ne rešava. U poslednjem razgovoru sa predstavnikom našeg, članom našeg, imate jedan savet koji je sastavljen mešoviti, znači, dakle, ima i Srba i predstavnika različitih manjina, kako manjina tamo kod njih u Sloveniji. I naš predstavnik mi je rekao da su se ipak opredelili da idu na to da sa poslaničkim grupama su razgovarali, tamo je sada SPD, ja mislim, da su razgovarali sa poslaničkim grupama, da će pokrenuti inicijativu da dobiju zakon, poput ovog zakona, kao što sam rekao, Romi imaju zakon, recimo zakon o Romima, postoji zakon o Srbima, i da je to nekako najelegantniji i najbezbolniji način u ovom trenutku. Potrebna im je 1/3 podrške parlamentaraca i oni smatraju da ukoliko to se nađe na dnevnom redu, da će to i proći na Skupštini. Što je dobro. Mislim, između ostalog, napravljenje prvi kod... Emo samo zarez, imamo uključenje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite. Takođe. Zašto
Vučić ili ova vlast ne traži da Crna Gora povuče sramno priznanje šiptarske države? Zašto jednostavno ne kažu alo braću Crnogorci, povucite to priznanje? Sramota je. I drugo pitanje, šta vi mislite o tome što dva policajca koje su najveću plantažu marihuane otkrila u Evropi budu tako diskriminisani i tako oljagani od predsjednika ove države? Hvala vam. Hvala. Hvala vam što ste se javili. Ajmo sad baš da se dotaknemo između ostalog... Opet se vraćamo na Crnu Goru, da, koliko na Crnu sam shvatio. Goru, pa ja da, sam rekao između ostalog, da... Ali između ostalog i Crna Gora je usvojila i deklaraciju o Srebrenici, da, genocida. Oni su usvojili deklaraciju o Srebrenici, vi znate kako i na koji način i kako je protekao taj dan. A i oni su članice NATO, između ostalog. Oni su članice NATO, a i između ostalog, tačno je, usvojili su i priznali jednostavno proglašenu nezavisnost. Tako je. Kosova, predsjednik je o tome govorio kad sam rekao da ne možete da ne govorite o nekim teškim temama, nekim otvorenim pitanjima. Prosto ne treba računati, mislim da je ta odluka doneta 2008. godine i da ne treba biti iluzionista, računati da ta odluka može tek tako preko noći da se promeni, bez obzira kakva parlamentarna većina, ne pričam sada kao stav vlade, govorim svoje razmišljenje zaista. Mislim da je jako teško da dođemo do promene te odluke, donete je 2008. godine. Pa tada odluka je doneta, ja se izvinjavam ministre, ali 2008. godine je Kosovo i proglasilo nezavisnost. Između ostalog, bila je ta prethodna vlast i dobro znamo da sve iz Saveta bezbednosti je upravo te famozne 2008. godine prevlačeno i na Brisel. I sve stvari su se izdešavale upravo te 2008. godine. I nekako mi se čini i da građani zaboravljaju, a ovo su sada posledice i recidivi koje vi jednostavno samo stopirate ili usporavate da se nešto ne realizuje. Ja samo želim da vam kažem, kada je reč o odnosima Srbije i Crne Gore, da je jako dobro da pričamo najpre onome oko čega možemo naći zajednički interes i ono što je, govorimo o 2008. i ja znam zašto gledalac to pita, i mene boli što je bratska Crna Gora donela takvu odluku i boli sigurno svakog od nas emotivno, jer smo ih uvek gledali kao braća i sestre. Oni su nam bili najbliži. Boli nas ta odluka iz 2008. godine, ali danas smo u 2023. godini i mislim da treba da uvek polazimo od onih dobrih stvari, pozitivnih stvari koje u ovom trenutku možemo da uradimo u interesu naših građana. I dobro, sad kad kaže gledalac, kako što predsjednik Srbije ne kaže, da li sad predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, bilo ko daje, da li može da kaže državi Crne Gore, otpriznaj, s obzirom da znamo da ministar Ivicu Dačića i ministar spoljnih poslova, gde je odlazio u mnoge zemlje, gde je se vršilo otpriznavanje. Poznavajući stav predsjednika i poznavajući predsjednika, on to nikada ne čini, pogotovo kada je reč o državama u regionu. I malo čas sam vam rekao, dakle, i njegov stav je bio, znam da postoje ljudi, to su njegove reči, znam da postoje ljudi koji misle da Srbi žele loše Crnoj Gori i mi ćemo biti prisutni onoliko koliko vi to budete želeli i gde vi budete smatrali da treba da budemo prisutni. Tamo gde ne budete smatrali da ne treba budemo prisutni, nećemo biti prisutni. Spomenula sam ministra spoljnih poslova, između ostalog, pošto dolazim i stranke gde je on predsjednik. Da, i ovo drugo pitanje, da ne bude da nisam želao da odgovorim. Ja sam htjela da ga postavim, ali da se ne... Suština je samo u tome da, znate šta, ovo je stvar nadležnih organa i nadležnih institucija. Koliko sam shvatio, ovaj proces je u toku i nema smisla da bilo koji političar na bilo koji način i vlasti i opozicije ovo tumači, analizira i na bilo koji način govori o ovom. To sam htjela, s obzirom dotaći ćemo se i proteste između ostalog, pa će između ostalog i to biti tema, ali kad, eto, spomenula se ministar spoljnih poslova koji je ne u prethodnom, ali u onom mandatu dosta su zemlja otpriznala, između ostalog, kada je reč o nezavisnosti Kosova, koliko je važno da sad u ovom momentu kada se vrše veliki pritisci, kada pričamo o Kosovu i Metohiji, to, ja mislim, nezapamćeni čak jeste 90. godina, odnosno 99. kada je bilo bombardovanje, takođe su bili pritisci, ali ovi pritisci su na granici, odnosno na rubu, što bi se reklo.
Ovo su svakako najteži i najveći pritisci na Srbiju nakon 1999. godine, nakon bombardovanja Srbije. Nažalost, ti pritisci vi jako dobro znate. Narušavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije nije završeno ni usvajanjem rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ono je zapravo nastavljeno upravo prihvatanjem više od 110 država jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova i Metohije. Koliko su od priznavanja taj termin, tu terminologiju od priznavanja u međunarodno pravo smo uveli mi? To smo uveli mi kroz svoju diplomatsku aktivnost, ministar spoljnih poslova i predsjednik države, zajedničkim snagama uz jednu ozbiljnu diplomatsku aktivnost. 18 ili 19 država u tom trenutku je povuklo svoju odluku. Nije tu bila reč o brojkama. Suština je u tome da ne postoji većina u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i da ne postoji mogućnost da onemogućite da takozvano Kosovo bude deo međunarodnih organizacija i na taj način stekne određenu dozu međunarodnog subjektiviteta. I upravo zahvaljujući toj aktivnosti u toj nameri nisu uspeli. Tako je. A inače da, trenutno na Kosovu i Metohiji neću reći ništa novo ako kažem da je situacija jako teška i jako loša i da je Kurti krenuo jednu, rekao bih, završnu fazu rešavanja kosovskog pitanja. Njegov konačan cilj je da prosto protera, progna, etnički očisti sve što je srpsko sa prostora Kosova i Metohije. Nikada Kurti nije želeo dijalog, nikada on mir nije video kao deo rešenja. On je svaki dijalog, znate, posmatrao sa aspekta da propadne. Jer ako propadne dijalog, onda se njemu otvaraju vrata za neke nove jednostrane akte, neke nove jednostrane poteze. Dakle, najradije da može, pohapsio bi, poubijao i proterao sve one sposobne momke koji bi mogli da dignu glavu, koji bi tehnički mogli da budu, u bilo kojem smislu, mogli da budu tačka otpora. Mislim da su to započeli 2021. godine u Štrpcu i nisu uspeli. I ne želim da verujem da se potvrdi ovo o čemu sada govorim, da se potvrde i da se uvere da nisu uspeli. Jer znam šta bi to, nažalost, značilo. Imate međunarodnu zajednicu, odnosno KFOR ili EULEX koji ne reaguje, a Kurti nekako sagledava, inak nekako ide, znate, u dva pravca. Prvi pravac je bila kriminalizacija Srba na prostoru Kosova i Metohije, pa pod plaštom kriminalizacije hapsite Srbe, zadržavate ih u pritvoru, produžavate im pritvor, pa produžite pritvor nekom zbog nelegalne gradnje, a onaj monstrum što je pucao za badnji dan na dva deteta, samo zato, dva srpska deteta, samo zato što su nosila badnjak u rukama, i onaj monstrum što je pretukao dete, samo zato što se vraćao sa liturgije, oni se brane sa slobode. E, to su ti dvostruki standardi, dvostruki aršini i naravno da to rade uz podršku jednog dela međunarodne zajednice. A drugi pravac vam je pokušava da kroz snagu zauzme određene tačke, recimo poput Zvečana, Kosovske Mitrovice, Brljaka, Lučki most. Sve vam je to, znate, jedan pravac i on želi da zauzme ta mesta kako bi onemogućio dopremanje hrane iz Srbije. Zamislite, u 21. veku oduzeti nekome elementarno, to su elementarno pravo na život. I zato je predsednik Srbije rekao da nema više razgovora sa Kurtijem, jer ništa nije ispoštovano od onoga što je dogovoreno i 2013. i 2015. godine. I mislim da je bio potpuno jasan kada je rekao i u Ohridu da, dijalog, jer mi smo država koja se uvijek zalagala da kroz dijalog dođe do kompromisnog i pravičnog rješenja koje će biti prihvatljivo za obe strane, da, normalizacija odnosa, ali postoje jasno definisane crvene linije i najpre zajednica srpskih opština kao institucionalni osnov za zaštitu našeg naroda na prostoru Kosova i Metohije, najpre izbori u severnom delu Kosova i Metohije, ne ovi
predsjednički izbori koje ste organizovali u kontejnerima gde je izašlo 3,14%, odnosno 0,012% Srba, nego pravi izbori u severnom delu Kosova i Metohije, pa tek onda da razgovaramo o implementaciji ostalih tačaka ukoliko je to potrebno francusko-nemačkog plana. Zapravo to više nije ni francusko-nemački plan, jer od aprila taj plan je usvojila čitava Evropska unija. Ali interesantno je da čak i Srbi dole koji žive na prostoru Kosova i Metohije smatraju da jedina, ajde kažemo, pomoć i jedino ono što im daje da opstanu i veruju, to je upravo taj NATO ili Savet bezbednosti koje dole da ih zaštiti. Ali opet s druge strane vidimo da albansko stanovništvo koje živi dole i s obzirom na ovakve reakcije Zapada, odnosno te Amerike, pošto je Kosovo na neki način čedo američke države, su u strahu zbog ovakvih postupanja Kurtijevih, odnosno Zapada koji jednostavno na neki način direktno ili indirektno uvodi sankcije, a tu opet stradaju i albansko stanovništvo i srpsko. Tako da vi kad pogledate, narod bi kao narod živi dole, zajedno obitava, ali ta politika ih na neki način i uništava. I jedne i druge. Znate o čemu se radi? Kada govorimo konkretno, pomenuli ste Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Najpre želim da kažem, a o tome je govorio i predsjednik države tokom obraćanja javnosti, dakle, Srbija će zatražiti sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Smatram da je to izuzetno važno, da se konačno dobije odgovor na pitanje a ko je to zadužen da sačuva slobode i prava naših naroda na prostoru Kosova i Metohije, da li je to KFOR, da li oni imaju mandat shodno rezoluciji 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, i to svakako jeste obaveza članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija po međunarodnom pravu kako bi sprečili ono što se danas dešava na prostoru Kosova i Metohije, a to je nešto svakako što je anticivilizacijski. Da. Ajmo samo jednom zarez. Halo, dobroveče. Poštovanje. Poštovanje, dobroveče, izvolite. Jedna mala digresija. Izvolite. Pre 40 godina Srbin u Kanadi, i sa gazom, da ispreskačem, ne moram celu. I sa gazom se zbliži, i ide za njim, ova ispušta trodelno neko jastuče, on pipne rukom, ono, šta je ovo, kaže pare, šta je ovo, kaže prvi deo, kaže porez državi Kanadi, drugi tekstilnom esnafu, a treći donacija majčici Izraelu. Sad pitanje za ministra, zašto, ja koliko sam ovako upućen, koliko nas ima u Srbiji, otprilike toliko je i u rasejanju ili na privremenom radu, mada ima drugo, kako da kažem, već drugo, treće koleno i nikad se neće. Zašto naša dijaspora, aj tako da se, zašto nema poverenja u naše institucije, pa da šalje pomoć kao što i druga nacija postoji? Vrlo opasna i vrlo nas mrzi, a to je ovi doli koji su kupirali naše sveto Kosovo. To je prvo pitanje. Drugo pitanje za ministra. Zašto naša skupština se pretvorila u jednu, ne znam, što kažu, pod adrenalinom sam, pa ne mogu da... Zašto toliko nepristojnosti, da ne putujem neku nepristojniju reč? I da vam kažem jednu stvar, ja sam glasao 3.4. prošle godine većinu ovog, da kažem, za gospodina Vučića, predsjednika Republike Srbije. Ovaj put teško. Sigurno neću glasati za ove što šetaju i prave pakost iz ove Srbije. Ne bih glasao za 7 miliona ovih, kako se kaže, black rockovi. Šta se to dogodilo? Zašto se... To nije dostojno Srbije i Skupštine. Zašto je Skupština toliko uništena? Zašto je Srbija, odnosno Skupština, postala cirkus, ali to je, između ostalog, to sam i planirala da razgovaram sa ministrom, ali... Gospodine, oprostite na ovoj... Ja mislim da ne mogu da vratim sa upuzdanje i da glasam za SNS. Ja ne znam iz koje ste vi stranke i niste, možda, mislim da ste iz SPS-a,
ili iz Jedinstvene Srbije. Ja mislim da za ovu vladajuću koaliciju neću moći da glasam, ali sigurno za ove izdajnike i svastikaše, tako da kažem kolikvijalno. Oprostite, hvala vam. Ništa, svako dobro, hvala vam. Hvala vam. Dakle, mislim da je totalno pogrešna percepcija posmatranja zašto mi, evo jedno, ne pitanje, zato što je gospodin otišao, ali zašto mi, kada kažemo reč dijaspora, dijasporu posmatramo samo kroz humanitarne aktivnosti? I zašto se dijaspore setimo samo kada je reč o humanitarnim aktivnostima, kada su poplave ili kada imamo druge elementarne nepogode, pa onda zovemo Nemačku, pa zovemo Francusku i nikada nas ta dijaspora nije odbila, tako? Zašto od tih velikih darodavaca i humanitaraca ne bi napravili velike investitore? Mislite da oni nisu zainteresovani da dođu u Srbiju i da investiraju? O, da, i te kako jesu. Bio sam na investicionoj konferenciji u Štutgartu krajem prošle godine. Prisustvovali su brojni predstavnici, naši sunarodnici koji su uspešni u oblasti privrede, koji posluju u Nemačkoj, doveli su i svoje partnere. Bili su predstavnici lokalnih samouprava da predstave potencijale svojih lokalnih samouprava. I to je nešto na čemu ćemo mi raditi u narednom periodu. Ali pre nego što dođem do toga, samo da vam kažem. Znači, to da postoji nepoverenje. Evo sada, javio se gospodin. Ja bih voleo da je on bio, recimo, na Vidovdanskom saboru koji smo mi organizovali ovde u Srbiji 31. i 2. jula, na kojem je bilo preko 275 učesnika. To su predstavnici relevantnih udruženja i krovnih organizacija. Region, Evropa, svet. Znači, preko 275 učesnika. Desetine godine unazad takav skup nije bio u Srbiji. Iz svih krajeva sveta, iz svih država, naši predstavnici, ali ponavljam, relevantni predstavnici koji okupljaju Srbe van Srbije. Imali smo, dakle, pokazali su, najpre su imali mogućnost da vide jednu odlučnost i opredeljenost državnog rukovodstva u odnosu prema njima, jer je tu bila i predsednica vlade, i prvi potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova, i predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, i zaslanik predsednika Republike Srbije, i zaslanik patrijarha Porfilija, i bio sam naravno ja kao organizator čitave manifestacije. Dugo vremena nam je bilo neophodno da umrežimo taj veliki broj organizacija, da dođemo do njih, da organizujemo. Uspeli smo o tome. Imali smo, dakle, kažem, preko 275 udruženja i organizacija. Tri dana su boravili u Beogradu. Razgovarali smo na nekoliko panel diskusija i nekoliko tematskih diskusija, a one su zapravo bila sfera njihovog interesovanja. Prva je bila privreda. Prva je bila investicije. Govorimo o stranim direktnim investicijama, i ja to poštujem, i imat ćemo rekordne strane direktne investicije u ovoj godini, ali recimo kada govorimo o dijaspori, doznake su bile 5,1 milijarda evra. Hajde da tu dijasporu ne posmatramo samo kroz doznake i da nivo, da 90% odlazi u potrošnju, a 10% na drugu stranu, malo promenimo, pa da vratimo na evropski prosek, da to bar bude 50-50. Ja sam ubeđen da to može. Zašto vam sve ovo pričam? Jer ja sam sa tim ljudima razgovarao. Verovatno gospodin nije dugo putovao. I nije dugo imao prilike da razgovara sa tim uspešnim ljudima. I sa predstavnicima udruženja i organizacija. Ja sam sa svima njima direktno razgovarao. Sa svim udruženjima. Ne znam više u koliko država, u koliko gradova. Svako od njih, na osnovu tih razgovora, sam stekao utisak. Ne postoji više nepoverenje koje je postojalo nekada u državu. I to pre svega zahvaljujući jednoj odgovornoj i stabilnoj politici koju vode i predsednik i državno rukovodstvo, zahvaljujući definisanju jednog stabilnog pravnog sistema. Jer mi ako govorimo o investicijama, ako govorimo o privredi, pa neće niko da uloži ako nemate stabilan pravni sistem. Pa čekajte, imate strane direktne investicije u prošle godine 4,4 milijarde evra. Pa zar bi bilo ko uložio ako zna da je ovde nestabilan pravni sistem? Dakle, imate stabilan pravni sistem, imate ojačan međunarodni ugled Srbije i približavanje Srbije dijaspori, što je od velike važnosti značajno. Dakle, taj stepen nepoverenja koji je postojao, danas ne postoji. Na Vidovdanskom saboru smo imali, prva tema je bila privreda, investicije, velika zainteresovanost, druga tema je bila obrazovanje, jer, znate, naši ljudi koji žive van Srbije, od države Srbije. Ta komunikacija, ja kažem, uvijek mora da bude dvostrana. U smislu da mi uvijek možemo da sagledamo šta je to što su njihove potrebe, a da oni uvijek može da sagledaju, ali mogu da sagledaju šta je to što su potrebe Srbije i onda zajedno da vidimo šta je to što možemo da učinimo za našu Srbiju. I u toj, znate, dvosmernoj komunikaciji
vrlo često ima i otvorenih pitanja. Oni jako dobro znaju da ja nikada nisam to posmatrao kao probleme. Ja njima kažem, uvek vodimo aktivnu politiku, a aktivna politika podrazumeva idemo u susret zajedno otvorenim pitanjima i zajedno ta otvorena pitanja rešavamo. Dakle, ne postoji nepoverenje, pravimo dvosmernu komunikaciju, svi smo mi u ravnomernoj meri patriote i svako od nas želi najviše i najbolje moguće da uradi za svoju državu. I kada čujem ovakve floskule, ne želim da vređam gospodina, zaista, on verovatno nije imao prilike, ali pričate meni koji sam svaki dan sa njima u komunikaciji. Dobro, ali činjenica o dijaspori i uopšte odnosu i to ministarstvu dijaspore se generalno mnogo ni ne priča u javnosti i nekako je to iskrajnuto. I složit ćete se to sa mnom i jednostavno dijaspora kao, ajde kažemo, institucija ministarstva dijaspore sigurno radi i radilo i prethodno, ali ne u toj meri. Pa da vam kažem, da mi radimo u celini 7-8 meseci koliko od formiranja vlade. Dobro, ja ne pričam od kad ste vi, nego pričam u generalno. Pa nije postojalo pre toga. Dobro, ali ranije je bilo, pa se ukidalo, pa vi složit ćete. Ne, samo polako. Bilo je 2008. do 2012. 2009. je usvojen zakon o dijaspori, 2011. strategija o dijaspori. I to su dva suštinska dokumenta. A nakon toga nismo imali resor, već smo već se svedeno na kancelariju, pa na upravu. Tako je. I ja mislim da ne treba dijasporu sagledavati sa tog aspekta. Raspisat ćemo tamo neke konkurse, pa će se udruženja javiti na konkurse i tako ćemo održavati komunikaciju. Kulturno-umetničkim društvima ćemo pokloniti ovo, ovima ćemo pokloniti. Ja ne mislim da je to... To je bio nivo između ostalo. Tako je, ali ja ne mislim da je to dobar pristup. Ja sam za sistemski pristup, a taj sistemski pristup podrazumeva upravo ovo o čemu vam govorim. Prva tema je bila privreda. Dogovorili smo se da do kraja godine imamo nekoliko investicionih konferencija. Podstakli smo lokalne samouprave da razmišljaju. Kada smo obilazili lokalne samouprave, pitaju nas, pa što ćete biti u lokalnim samoupravama? Vi niste ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Pa čekajte, ali svaka lokalna samouprava ima svoju dijasporu. Hajde da podstaknemo lokalne samouprave da razmišljaju o potencijalima svoje dijaspore. A pošto razmišljaju, pošto su nas poslušali, sada ćemo predstavnike lokalnih samouprava da vodimo na investicione konferencije koje ćemo da organizujemo i da tražimo, da tragamo, da dolazimo do potencijalnih investitora zajedno sa Privrednom komorom Srbije koja je učestvovala na Vidovdanskom saboru. Druga tema je bilo obrazovanje. Za nas je veoma važno, za jedan narod je veoma važno da sačuvate jezik, kulturno-istorijsku baštinu, identitet. Ako toga nema, taj narod gubi simbole. I u tome oni očekuju podršku države. Vi znate da Ministarstvo prosvete, i u slučaju sam sada ja vršio dužnosti Ministarstva prosvete, pa sam daleko više upućeniji, dakle da Ministarstvo prosvete ima jedan sjajan projekat, a to su dopunske škole srpskog jezika. Verujte, te dopunske škole srpskog jezika su zaživele. Neverovatan broj u prethodnih godinu dana, ako vam kažem, ne znam, u Frankfurtu 900, u Minhenu 1000. Znači, gde god dođete, vi imate jedan uspon, jednu ekspanziju. Deca žele da uče srpski jezik. Mi smo, recimo, iz Ministarstva dijaspore, do trenutka dok ja nisam postao vršilac dužnosti ministra prosvete, ali to radimo i danas, gledali kako možemo da pomognemo taj projekat. I pomagali smo tako što smo svakom prvaku koji želi da nauči srpski jezik poklanjali za ovu školsku godinu bukvar, za više razrede lektire i opremali smo, pomagali u opremanju oko 500 biblioteka u dijaspori, koliko ih u ovom trenutku ima. Znači, mislim da što se tiče dijaspore, samo oni očekuju da ih uvažavate. Ne da ih se setimo kroz doznake, ne da ih se setimo samo kada je humanitarna katastrofa. Oni su Srbi i oni kao državu gledaju jedino, kao državu gledaju Srbiju i žele da učine nešto za Srbiju, samo žele da razgovaraju. Znate kako oni dođu ovde i kažu, pa mi bi voleli da znamo gde je naša kuća. Ja kažem, evo, ministarstvo je vaša kuća. I kad god dođete, vi ste dobro došli u ministarstvo. To je vaša kuća. Ostali smo dužni, ali imamo još uključenje, pa između ostalog, kada završim sa ovim uključenjem, onda ćemo se nadovezati na rad Skupštine i rad opozicije. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite, u programu ste. Drago mi je da mogu da pozdravim. Čujete me? Jel možete samo malo da utišate vaš televizor zbog mikrofona, jer ni ministar ni ja vas ne čujem. U redu, evo, sve. I molim režiju malo da pojača.
Drago mi je da sam mogla da se uključim u vaš program, pošto sam ja jedan član dijaspore, 40 godina živjela i radila u Nemačkoj. Sad sam u zadnje vreme malo u Srbiji, a povodom dijaspore imam mnogo problema koje bi mogli da rešavamo u samoj našoj otadžbini. S tim kad naše ljudi dođu ovde na kratko vreme ili kad dođu na duže vreme, ne radi se o periodu vremena za rešavanje njihovih problema. Znači, sad je od nas kad se spremimo i kad dođemo, naše godišnje su odmore bili od 3 do 4 nedelje, u tih 3-4 nedelje oni koji živimo, tako reći, duple živote na dva mesta, živimo i u Srbiji, živimo i u dijaspori gde smo u radnom odnosu. Mislim da postoji mnogo, mnogo stvari koje bi se našim ljudima moglo olakšati. Drago mi je da ministar kaže da se setimo dijaspore samo onda kad vi trebate nas, a mi smo ti koji smo u zadnjih jednu, da ne kažem 30-35 godina od našog rata 90. pa na ovamo, nismo imali ministarstvo dijaspore, ali smo imali naše konzulate gde smo radili zajedno sa njima i uključivali se u naše humanitarne radne akcije i pomoći koje smo preko naših srpskih pravoslavnih crkvi slali našim ljudima u dijasporu ili Republiku Srpsku Krajinu. I ja sam jedna od takvih ljudi koje sam bila strahovito angažovana. A isto tako, drago mi je da nakon 30 godina razgovaramo o ljudima koji žive u dijaspori, o ljudima koji imaju svoj kapital, koji bi mogli doći u Srbiju da ga ulože, da ti ljudi dobiju jedan pristup, jednu garanciju, pre svega garanciju, ali isto tako pristup da znadu da je to sigurno i da i neko garantuje za ono što rade u Srbiji, kako i na koji način doći do takvih garancija. Pozdravljam gospodina ministra, drago mi je, pošto sam ja bila u Skupštini poslanik 4 godine zadnje, pripadamo istoj partiji, to mi je još draže i želim da, što se tiče naše dijaspore, i ja stojim na raspolaganju, ako možemo bilo šta da učinimo i poboljšamo, da se odnos naših ljudi koji žive napolje i rade imaju bolji kontakt sa našom državom i sa njihovom maticom. Hvala vam mnogo što ste se javili. Ja ću još jednom samo kažem vam nekoliko panel diskusije. Kada smo završili panel diskusije poslednjeg radnog dana, nedelja je bila, podvukli smo crtu, sagledali šta je to što su sugestije i predlozi udruženja i krovnih organizacija i ti zaključci su zapravo smernica našeg delovanja u narednom vremenskom periodu. Već su planirani određeni događaj, već su planirane određene posete, već je planirano kako ćemo i Dan srpske zastave obeležiti svi zajedno. Van Srbije će biti, bit će veličanstvena manifestacija, vidjet ćete već, ne pričamo o tome. A umeđu vremenu, dakle, završen Vidovdanski sabor, nama sledi već naredna aktivnost. Naša naredna aktivnost su kampovi, letni kampovi. Danas je u Sremskoj Mitrovici prvi letni kamp, eko ili naučno-obrazovni kamp, koji iz pet različitih država dolaze mališani. Negde oko njih 120 je bilo danas u Zasavici u Sremskoj Mitrovici. Dakle, to je prvi kamp, oni će boraviti 7 dana tu. Nije samo suština da se bave temom koja je naučno-obrazovna ili eko tema. Radite na edukaciji dece, ali evo i što je gledateljka rekla, problemi kada naši ljudi dođu, ostanu ovde u Srbiji 2, 3, 4 nedelju, u zavisnosti s obzirom da rade, većina je otišla na zapad, pa kad kažu da imaju probleme, ta efikasnost, koliko ministarstvo sada dijaspore, ukoliko, ne znam, imaju probleme svakodnevnih, pojedinačno ima, da li sa papirima, da li ne znam sa čim. Dobro, ali vi znate da je to, vi znate koji je to broj ljudi u letnjem periodu konkretno. Oni sada svi uglavnom dolaze na odmor. Da, u ovom letnjem periodu to je. A da li mislite da ministarstvo za dijasporu može imati dodirnih tačaka sa graničnim prelazima ili sa bilo čim? Znači, ja ovde govorim o daleko ozbiljnijim stvarima, sistemskim stvarima. Ja se slažem, nego prosto da gledaocima, znate kako ono, računate ministar pa da... Da im bude potpuno jasno, ne mogu da otvorim granicu. Tako je. Daleko od toga. To radi drugo ministarstvo, a ministarstvo za dijasporu može da bude most između naših, ja to uvek kažem, dakle, može da bude i treba da bude most između naših sunarodnika koji žive van Srbije i
mnogo ministarstva, za mnogo ministarstva, za većinu ministarstava ima posla kada govorimo o dijaspori, za mnogo institucija unutar Republike Srbije, a mi u svemu, kažem, u svemu tome treba samo da budemo most. Ali, završavam, za ono malo čas sam počeo da pričam, danas je, eto, otvoren prvi kamp, imamo 22 kampa koje radimo ovo leto, negde oko preko 5000 mališana će boraviti u Srbiji, deca iz dijaspore, iz različitih država, tri tematska kampa, kulturno-umetnička društva, sportski kamp i naučno-obrazovni ili ekokamp, kažem, 20 lokalnih samouprava i to je između ostalog bio još jedan od razloga zašto smo obilazili lokalne samouprave, da motivišemo lokalne samouprave da učestvuju na konkursu, jer vlada preko ministarstva kroz transfere finansira čita projekat. Dakle, deca borave ovde 7 dana, sve finansira vlada preko ministarstva za dijasporu. Njihovo je samo da organizuju jedan kvalitetan projekat i da pored teme koja je suština kampa, obuhvate da deca upoznaju kulturno-istorijsko znanje ne samo grada u kojem se nalaze već i šire, jer smo smatrali da ako u tim godinama, to je 15 godina i stariji, ako u tim godinama ih približimo njihovo srce Srbiji, iako nauče i kulturu i istoriju našeg naroda, da će još više zavoleti Srbiju. E, sada da se vratimo na parlament. Vi ste neko koji je dugi niz godina bio u parlamentu i eto, gledalac, šta se dešava sada u ovom parlamentu? Zašto ovakva retorika? Zašto ovako ponašanje? Pričamo... Ja sam u parlamentu proveo 14 godina. U tih 14 godina, dugo godina sam bio šef poslaničke grupe i najprej zamenik, potom šef poslaničke grupe i potpredsednik parlamenta. I predsedavao parlamentom jako puno puta i učestvovao u debatama, u diskusijama. Moram priznati da za 14 godina nije bilo ovakve atmosfere u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Bar kada dođemo do nacionalnih i državnih interesa, mi se tada nikada nismo delili na vlast i na opoziciju. Jer svi smo polazili, znate, od toga, mnogo je političkih stranaka na političkoj sceni Srbije, ali je jedna Srbija. U ovom trenutku čini mi se da postoji potreba da pitanje Kosova i Metohije svedemo na nivo dnevno političkih tema. Da pitanje Kosova i Metohije i debatu o Kosovo i Metohije u pretvorstvu svedemo na lično, jer pitali ste zašto? Pa znate šta je parlament? Parlament je glas naroda. I u parlamentu razgovarate o različitim alternativama kako da dođete do najboljih rešenja. Imate konkretnu i jasnu politiku predsednika i državnog rukovodstva i kada govorite konkretno o pitanju Kosova i Metohije, očekuje se od opozicije da dođe da kroz demokratsku raspravu, demokratsko sučeljavanje mišljenja, ne snaga sile, već snaga argumenata, dakle to uvek ponavljam, ne snaga sile, već snaga argumenata, da kroz demokratsku raspravu, demokratsko sučeljavanje mišljenja ponudi određene predloge, ponudi određenu alternativu. Kažu, ovaj predlog po pitanju Kosova i Metohije nije dobar. Mi smatramo da treba da učinite ovo. Ja to nisam čuo u parlamentu. I ako me pitate zašto se dešava odraz nemoći i političke impotentnosti i onda dolazite u situaciju kakvu dolazite, da gledate kako da prigrabite na najjeftiniji mogući način političke poene, a da pitanje koje nikada ne bi smeli da svedete na nivo dnevne politike, svedete na nivo dnevne politike. Šta je pitanje Kosova i Metohije? Na šta se svela sednica o Kosovo i Metohiji? Na parole, na pamflete, na snimanje, na puštanje pesmi. Ja sam juče sam bio u parlamentu. Juče sam imao tu čast i privilegiju da predsednica vlada me opredelila da prisustujem delu sednice, gde reč je o jednoj od odluka koje je ona predložila, koja je sastavni deo ovog zasedanja, pa sam dugo vremena i proveo u parlamentu. Nemam ja, kako da vam kažem, ja nemam taj osjećaj neprijatnosti jer sam to sve već video. Ali mi je žao što postoji potreba da oni, misli se da su to jeftini politički poeni, da se tako pokazuje neka snaga. Ne. Poslanik je jak onoliko koliko su mu snažni argumenti sa kojima nastupa. A ne onoliko koliko će snažno da pusti muziku, da uzme pištaljku i da lupa u poslaničke klupe. Tu, na tome se ne dobijaju politički poeni. Dozvoljeno, sve to dozvoljeno. Naravno da nije. Mislim, ajde kažemo, parlament je hram, između ostalog, gde se predstavlja narod, da vi treba da kažete, da iznesete, da se borite za interese građana koji su glasali za određenu političku stranku, odnosno pojedinca. Naravno da nije. Pojedinca je zato što uvek svi imaju spisak ko se nalazi tu. Naravno da nije dozvoljeno i evo vidite ovu sliku, recimo. Da.
Građanima Srbije treba da bude jasno da ovakva slika šteti interesima Srbije. Možda ona kratkoročno donese nekome neki politički poen, ali šteti interesima Srbije. Jer ova slika, šaljemo slike u razjedinjenosti i postaju oni koji, ovi koji su izazvali ovo, Kurtiju ne trebaju portparoli bolji od ovih koji su ovo izazvali. Oni su njegovi portparoli. Njemu drugi portparoli ne trebaju. A ovo je slika da postoje podele oko nacionalnih i državnih interesa. Da li je to ono što kažu da dva Srbina nikada ne mogu da budu... A mogu. Mogu, ovde je nešto drugo, znate. Ono zavadi... Ovde je nešto drugo. Malo čas ste pomenuli proteste i to je interesantno, znate. Ako bi sad napravili jedno... Jer ovde su, u parlamentu se čuju i ti zahtevi, između ostalog, pa ne između ostalog, nego uglavnom uvek svaka druga reč je protest. Svaka druga reč je poziv na protest. Znate, ja jesam za borbu protiv nasilja. Svako od nas je. I vi ste za borbu protiv nasilja, tako je. Svako od nas je nulti stepen tolerancije kada govorimo o vršnjačkom ili bilo kojem vidu nasilja. Ali nemojte mi reći da ovo je Srbija protiv nasilja, da ovi protesti zapravo jesu suština teme koju nose i naziv pod kojim se kriju. Ovi protesti jesu sve, samo nisu Srbija protiv nasilja. Ovi protesti, na neki način, rekao bih, podstiču još veće, nažalost, nasilje. Podstiču, šta je bio rezultat prvog? Hajde da se prisjetimo šta je bio rezultat prvog protesta. Pretnje koje su upućene predsjedniku, njegovoj deci, njegovoj porodici, da neki mladi momci treba da uđu sa puškama da reše problem, da će sve nas da jure po ulicama, visoki intelektualci to kažu, jurićemo ih po ulicama. Jer to, nema problema, to je za njih demokratija, sve u redu. Ali da li je to treba da bude rezultat protesta na kojem se vi borite protiv nasilja? Pri tome, ja nisam video ovakav modalitet ponašanja opozicije do sada, da zloupotrebljavate jednu tragediju, da zloupotrebljavate osjećanja ljudi, jer Srbi su vrlo emotivan narod, zloupotrebljavate tragediju, zloupotrebljavate osjećanja ljudi da bi politički profitirali. Dakle, ako već organizujete protest Srbija protiv nasilja, onda je potpuno logično da izađete sa određenim predlozima, da izađete sa određenim merama koje će se ticati i bezbednosti i sigurnosti svakog građanina Srbije, koje će se ticati budućnosti naše dece. Ja takve predloge nisam čuo. Ja sam čuo predloge, ukinite, ne znam, jednu televiziju, ukinite drugu televiziju, smenite jednog ministra, smenite drugog direktora. To su protesti. To nije ni politika. To više nije ni suština bavljenja politikom, verujte mi. To je mnogo daleko otišlo. A šta sam htio da vas pitam? Zašto nikada na protestima, ovi protesti koštaju, je li tako? Svaki dan treba namestiti binu, treba, ja znam zašto smo pravili Vidovdanski sabor, pa znam koliko to otprilike košta. A ovde svaki dan treba namestiti binu, treba napraviti ozvučenje, sve to košta, je li tako? To neko mora da pokrene, to neko mora da organizuje, to neko mora da plati. A koliko košta kad kaže ministar građevine, odnosno infrastrukture? Kada blokiraju autoputeve. Kada blokiraju autoputeve, da, to, između ostalog. Koliko vrtići, koliko obdaništa može da se napravi za sat i po ili dva sata blokade. Ili, ne daj Bože, ako im zaista padne na pamet ovo što su planirali da blokiraju carinu, to bi bilo poražavajuće, to bi bilo zaista katastrofalno. Šta sam htio da vam kažem? Dakle, u sve ove zahteve koje su imali, evo ja pitam samo jedno. A zašto nikada nisu pokrenuli pitanje Kosova i Metohije? A zašto nikada nisu pokrenuli da treba zaštititi decu na prostoru Kosova i Metohije? Ste čuli to nekada? Ne. A znate šta ja mislim zašto nisu? Oni koji plaćaju sve ovo ne dozvoljavaju. E, mislim da o tome treba dobro da razmislimo. E sad, ovo pokušava neko da pretvori u političke proteste, pa ako već pokušava, i ako su toliko hrabri, pa što ne govore političari? Pa što ne govore političari? Što se pojavljaju ovako? Neko izađu, neka govore. Dakle, slobodno neka šetaju. Pa kako mogu tako da smena ministra, jednostavno vlast, odnosno vlada ili šta god da se dešava? Postoji parlament, ne smenjuju se ljudi na ulici, postoje parlamentarni izbori. Nekako mi se čini da nisu još spremni, nisu se usaglasili da li hoće izbore ili neće izbore. Ako ste nezadovoljni, da. Demokratija se u Srbiji ostvaruje na izborima. Tako je. Kada ste pokrenuli pitanje izbora, ne vi, nego kada je opozicija pokrenula pitanje izbora, dobila je jedan vrlo pristojan, konstruktivan
demokratski odgovor, civilizovan odgovor od strane predsjednika Republike, uvažavam političke neistomišljenike, iako smatram da nije vreme za izbore, ali ne želi niko od nas da čuva fotelju po svaku cenu, evo spreman sam da razgovaram da o terminu raspisivanja svih izbora. Ali nije suština u tome. Ovde je suština kako doći do vlasti bez izbora, upravo ne kroz institucije. I mi smo se prevarili. Znate u čemu smo se prevarili? Prevarili smo se u jednom što smo... To je bio predlog predsjednika Republike Srbije da nezavisno od evropskih parlamentaraca, imali smo one međustranačke dijaloge, kada smo razgovarali sa opozicijom koja je u tom periodu bojkotovala. Ja sam neko koji je učestvovao u svim fazama međustranačkog dijaloga. I jedini predlog koji nije došao od strane evropskih parlamentaraca je bio predlog da cenzus sa 5 snizimo na 3%. Predsjednik Srbije je razmatrao taj predlog i mislio je tada da je važno da ljude politički vratimo sa ulice u institucije i da otvorena pitanja rešavamo u institucijama i kroz institucije sistema i da će u tom trenutku i vlast i opozicija morati i daleko bolje i daleko više da rade. Čini mi se da smo se u tome prevarili i to govore danas, to govore ova današnja, to govore ova današnja dešavanja. Ali kada im pomenete izbore, ono što sam malo čas rekao, kada pomenete izbore i kada kažete pa nema nikakvih problema, evo reci, a ne, pa ne želimo mi izbore. Ne, mi tražimo ispunjenje naših izbora. Ne, prvo da... Ajmo samo još jedno uključenje, pa onda. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Evo, ja bi imao jedno pitanje sa Kosova da postavim. Izvolite. Da li je Srbija i Kosmet ili Kosovo ili ne znam kako da ga zovemo više potpisnici CEFTA? A, CEFTA. I da li roba treba da ide magistralnim putem ili preko brda? I jedno pitanje. Molio bi sve učesnike do sad da mi kažu da li je jedna fabrika, jedan pogon napravljen na Kosovu da zaposli Srbe. Pominje se 9000 vozila na KM. To je, kad se to sračuna, koliko košta registracija, pa od tih novca za 23 godine 450 km asfaltnog puta magistralno može se uraditi. A znate koliko je urađeno? Za voz za 50. A roba koja ulazi u sever, 95% je ušla preko brda. To šta znači? Ostao je porez u Srbiji. A onda građani i kuće Srbije misle da su odvojili pare za nas ove na severu da nas finansiraju te platine. Ne, mi smo ostavili pare tamo kad smo kupili robu, kad smo doneli u naše markete, znači kupiš letak piva, sav porez i akcize ostala u užoj Srbiji, pa je došlo vamo se prodaje u markete. Hvala vam što ste završili. Nijedna jedina fabrika nije napravljena na severu Kosova da zaposli jednog jedinog radnika. A koje fabrike? Samo moment, gospodine. Koje fabrike radite? Vaše pitanje konkretno je da li je za svo ovo vreme formira, ono, izgrađena fabrika na Kosovo i Metohiji. Da, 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 23 godine. Ne, bilo koja, bilo čega. A koje rade, pitajte fabrike sada. A koje fabrike rade, pita ministar? Pa ne, osim Lole u Lešak, minimalno, i dva pogona u treći rudnika koji kopaju rudu, flotacije i ništa više, to radi, evo, rade nešto sitno, neka trgovina, ništa drugo. Da nema Jumko i Simko. A Jumko i Simko? Simpo. Simpo, ja su im Simpo. Koji Simpo? Simpo. Jumko. Ja ne znam, gde ti radi? Na severu sigurno ne. Da? Dobro. Ne. Vulin je bio jedno, pravio je neki grad, neki tekstil, ovamo radi, samo se slikaju i na kraju ništa. Dobro, hvala vam što ste se javili, hvala vam gledocima, zatvaramo liniju, nema više uključenja, naravno, ostanite i dalje u Studio B. Ministre, ja razumem gnev i nezadovoljstvo, ali namerno sam pitao da li rade određene fabrike, jer sam prisustvovao u Raškoj zajedno sa
predsednikom Srbije i vladom Republike Srbije sastanku na kojem su bili predstavnici Srpske liste, na kojem su bili Srbi sa prostora Kosova i Metohije. I tada, dakle, da čisto zbog vaših gledalaca, ne bih ovo rekao, ali pošto je se gledatelj se javio i rekao da eto, Srbija ne pomaže, naravno da Srbija pomaže i naravno da Srbija nije jaka i ekonomski stabilna i naši Srbi na Kosovu i Metohiji, nažalost, moram da kažem, ne bi bili toliko stabilni u ekonomskom smislu. I onda sam vam sve rekao, a postoje vrlo konkretne mere o kojima ne bih večeras... Naravno, pa postoje neke stvari da upravo... Vrlo precizno koliko je za šta opredeljeno, koliko su dodaci povećani i tu ću stati. I evo, za kraj da damo neki rezime, pogotovo, eto, krenuli smo, odnosno, o dijaspori, završavamo sa protestima. Rekli smo koju sliku šaljemo sa protesta. Da li vi mislite da će parlament da promeni, odnosno u parlamentu da će poslanici promeniti retoriku ili to smatraju, eto to za kraj, da je nekako, da, dobijanje jeftinih političkih poena, ali misle da na taj način pokazuju i svoju snagu. Da li imaju snagu? Ne mislim da će, nažalost, ne mogu da verujem da će promeniti svoju retoriku, jer sam imao prilike to da slušam i tokom jučerašnjeg dana. Mislio sam da će bar postojati teme oko kojih će moći da se postigne konsenzus, jer konsenzus, kao što sam rekao, se uvek postiže oko nacionalnih i državnih interesa. Tada nikada nije bilo vlast i opozicija u parlamentu su bili daleko ozbiljniji politički lideri i igrači od ovoga što danas imamo, ne potcenjujem nikoga, ali tako je bilo. Ovo je prosto potreba da ovakve slike kako smo malo čas imali viđamo u javnosti. Ovo je prosto potreba da albanski mediji ovakve slike dalje prosleđuju što dalje i što dalje i što dalje, kako u Srbiji postoji nejedinstvo, eto, kako u Srbiji nije sve tako kako pokazuju relevantni pokazatelji i potvrđuju i pokazuju relevantni pokazatelji i činjenice. U kratkoročnom smislu, ovakva slika šteti Srbiji. U dugoročnom smislu, ja sam ubeđen, ako, ne znam, izbori zaista, ne razmišljam o tome, ja radim posao za koji sam preuzeo odgovornost, a izbori kada dođu, došli su građanice... Dobro došli, što znači? Građani će opredeliti, znam da je predsednik ponudio, znam da je rekao, ukoliko želite izbore, idemo izbore sve odjednom, nema razloga da delimo izbore. Oni su rekli, ne, mi želimo vaše ostavke, a onda prelazna vlada, pa to je način da uđete bez izbora u vlast, a onda mi da utvrđujemo dinamiku kada će biti koji izbori. Čekajte, pa vi sa 3% podrške u Srbiji, ne verujem da imate i tih 3% danas, želite da utvrđujete dinamiku kada će biti održani izbori u Srbiji. Ipak će to odlučivati neko drugi, a ukoliko želite izbore, tu smo uvek raspoloženi za izbori. Zato kažem, u dugoročnom smislu mislim da može da se promeni sve ono što danas izgleda jako loše ili bar se neki trude da predstave da je loše i kroz proteste koji imaju jednu političku motivaciju i ja pozivam političare da zašto ne stanu konačno na čelo kolone kada već politizuju proteste, neka stanu na čelo kolone, zašto ne izađu i govore, zašto puštaju druge da govore, zašto oni ne govore. Zamislite, ja sam član Socijalističke partije Srbije, pojavim se na glavnom odboru i ne govorim na svojoj sednici glavnog odbora. Sramota me da govorim na svojoj sednici glavnog odbora, počekajte ako organizujete, ali je suština u tome da i oni znaju da su zloupotrebili osjećanja, da i oni znaju da se zloupotrebili tragediju i da samo još jedan mali broj ljudi veruje da se na ovakav način zaista bori protiv nasilja. A borba protiv nasilja mora da bude institucionalna i na tome se svakako intenzivno radi. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i gledaocima. Naravno, ostanite u Studiju B. Mi se vidimo u četvrtak. Prijatno večer.